top. Koji broj? Znaš kako su to? Koji ti nosiš, 40? Jako su dobri. Ovo je Sanja rekla da pitamo tebe koji više boju voliš, moji ili Kijan. Cijela misla se na to složi. Znači... Pa dobro. Uš, vrlo zanimljivo. To ti govori koliko je to jako popularno. I kako su ljudi kreativni. Zosta. Sprdala se s njom. Сделано в России. Какой сад?